je decembar, što znači da danas stiže novi deo Vlogmasa. Ljudi, kad bi vi znali koja je ovo borba bila. Bile su jako mnogo komplikacija, kao na primjer to što nisam našao ukrase za jelku, to je za moju jelku. I dodatno sam izgubio moje nogice, to je nogice moje jelke. Ljudi, imam ogroman problem, ne mogu da nađem moje ukrase za jelku. Moje crne ukrase za jelku. Imao sam crne ukrase za jelku, ne mogu ljudi da nađem. Meni je mama rekla da su ukrasi ipak u kutiji. Tako da sad moram sve da valjim da bi vidio skroz dole da li su ukrasi. Da. Onda smo morali da pravimo mesto za jelku. Odlučio sam se da će jelka ovde da bude gde su moji, inače moji parfemi. Moja jelka je jako mala, ali je zato mnogo slatka. I bela je, naravno. Ljudi, čak sam bio i u podrumu da tražim ukrase. Nažalost, nisam mogao da nađem i nogice za jelku, tako da smo malo improvizirali i evo ga. Ne sam ih izgubio, ljudi, stvarno ne znam gde su. Onda je krenula po meni najlepša stvar, a to je kićenje jelke. Ovi ukrasi su malo veliki za moju jelku, ali stvarno nemam bolje. Zato što sam prošle godine kad sam kupio jelku, nažalost nisam našao manje. A ove godine sam se odlučio da dodam i malo crvenih ukrasa. Ovako otprilike sad izgleda jelka i jako bi me zanimalo kad bi napisali u komentarima kako se vama sviđa jelka. Na vrhu sam stavio jednu crvenu mašnu. Baš me zanima kako se vama sviđa, meni se jako sviđa, a mi se vidimo u sljedećem videu sutra. Ćao!